Na adresu Pirotske 24 u ovim poslednjim satima 2023. godine stigo je i poznati muzički umetnik Dušan Svilar. Dušane, hvala na vremenu za ovaj razgovor i dobrodošao u Pirot. Dobro veče, hvala vama na pozivu. Da. Dobrodošao još jednom u Pirot i evo godina na izmaku, pa kakva je ona bila za tebe? Mnogo nastupa i muzičkih, ali i u pozorištu. Jeste, ova godina je baš bila plodna, tako bih mogao da se izrazim i svakako ipak je obeležila jedan jako lep period, period saradnje sa Disneyem. Ove godine smo obeležili 100 godina postojanja Disneya. Uz to, naravno, učestvovao sam u sinhronizaciji filma Mala sirena, gde sam pozajmio glas princu Eriku. Tako da da, ovu godinu ću definitivno pamtiti po Disneyu. Je li to bilo nešto novo sada za tebe da učestvuješ u sinhronizaciji jednog animiranog filma? Zapravo nije, ali bio je prvi veći projekat. Učestvovao sam ranije u sinhronizacijama Snežana i sedam patuljaka, gde sam takođe posudio glas princu u hotelu Transilvanija 3. Dakle, postoje još neki naslovi u kojima sam ranije učestvovao kao sinhronizator, ali je to ove godine baš bio jedan jako lep povod i lep jubilej. Je li to zahteva posebnu umetnost glasa sada kada govorimo o sinhronizaciji? Pa zahteva, mi smo tu ograničeni u suštini što se tiče, ajde da kažemo, naše slobode interpretacije iz razloga zato što već postoji nešto što je usnimljeno na drugom jeziku, a mi treba da prenesemo u duhu našeg jezika, u našoj interpretaciji, a da se ne izmeni ona prvobitna zamisao i prvobitna ideja. Dakle, zato nam tu i služi reditelj koji je sve vreme ispred nas i koji nam ukazuje na stvari o kojima treba da razmišljamo onog trenutka kada izgovaramo i sinhronizujemo zadati tekst. Ali pretpostavljam potpuno nešto drugačije u odnosu na Fantome iz opere. Da, Fantome iz opere, da. To je ipak musical koji sam ušao 2019. godine, gde sam debitovao u Pozorište na Terazijama u istoimenom mjuziklu, jel? Andrew Lloyd Webbera. Smatram da je to nešto poput Grand Slema za svakoga ko se bavi izvođačkom umetnošću. I da. Pozitivni utisci svakako iz pozorišta. Apsolutno, apsolutno, da. Apsolutno. Ali ne odustaješ od one svoje prve ljubavi, ajde tako da kažemo, a to je muzika. Tako je, tako je. Zapravo ja uvek volim da istaknem to da zapravo ja muziku branim na svim mogućim frontovima koji su meni dostupni. Dakle, da li je to u pitanju teatar, to je pozorište, ili u pitanju koncertna scena. Ali teško je možda danas u moru svega nečega što se naziva muzikom braniti ono i držati se one prave muzike ili nije zapravo? Nije teško. Kada nešto volite, onda je to prosto sve ide lako. Tako da, da, to je meni uvek to i čast i zadovoljstvo. Koliko je teško ostati veran onoj pravoj muzici? Pa nije teško ako voliš. Ako voliš, nije teško. Verovatno kada se ne voli, onda je verovatno drugačije. Ali uvek si negde i snimao muziku i pesme koje su odudarale od onoga što je možda u tom trenutku, da kažemo, bilo najpopularnije i što je privlačilo najviše slušalaca u tom smislu zapravo. Ne znam da li bih mogao baš tako da definišem. Opet, sa druge strane, ja sam nekako izabrao da pevam muziku i vrstu pesama koje nikada ne bih prebacio kada bi naišla neka od tih pesama na radio stanici. I nekako sam se uvek time vodio. Tako sam i birao i pesme koje sam snimao, tako je ostalo mi repertoar koji izvodim. Jel postoji? Dakle, uvek je to neka pesma koja je rado slušana na radio stanici od strane sviju. Jel postoji anegdota oko neke pesme da je zapravo slučajno došla do tebe ili je bila namenjena nekom drugom? Imaš i mnogo festivalskih pesama, što je takođe jedna činjenica kada je reč o tvojoj karijeri. Imam festivalskih pesama, ali ne mogu da kažem da su pesme došle slučajno, ne. Mislim da pevač traži pesmu i pesma traži pevača i to nekako kada se nađu na istom mestu, vrlo se lako prepoznate. Da. Imaš li neko koja ti je posebno draga? A posebno draga mi je duet sa pokojnim Kjavnom Montenom koji sam snimio. Dakle, to je zaista jedna prelepa pesma koju sam toliko često izvodio i prosto je to pesma koja je obeležila jedan veliki deo mog života. Da, i ta saradnja sa Montenom, pretpostavljam da je bilo dragoceno iskustvo na početku karijere jednog mladog. Apsolutno, ja sa sigurnošću mogu da kažem da sam ja bio počastvovan što sam u tim godinama dobio tu priliku da sarađujem sa nekim kao što je Kjavan Monteno, ali mislim da je najveće bogatstvo u celoj toj situaciji upravo bilo
to što mi nismo bili samo saradnici, mi smo zaista postali pravi prijatelji. I ako mogu da kažem i više od tog prijateljstva, da kažem da je bio u nekom porodičnom krugu mojih ljudi. Rekao si mi malo čas pred početak ovog razgovora da nisi prvi put u Pirotu, ali da si prethodni put bio već davno, pa koja ti je prva asocijacija na naš grad? Sećam se, Pirota, bio je to doček nove godine. Da li je to bilo 2007. na 8. ili 8. na 9. ne mogu sa sigurnošću da kažem. Baš je bilo davno. Znam da je bilo jako hladno, bilo je, ja mislim, čak minus 15 Celzijusovih stepeni. Tada su bile one prave zime i dalje. Tada su bile prave zime. Sećam se da je baš bilo hladno, ali sećam se i da je publika bila fenomenalna, da su pevali kao hor, bez obzira na to kolika je temperatura bila napolju. Da. I ne odustaješ od toga da izvodiš i neke, možemo slobodno kažemo, evergreen pesme, evo, tako je bilo. I povodom Dana grada imali su Piroćanci priliku da čuju zaista u tvom izvođenju, nekako uvek posebno zvuči svaka pesma i to je negde i kvalitet svakog. To je muzika uz koju sam odrastao i muzika koja se uvek rado vraćam i koju uvek volim da čujem, tako da, da, mogu da povežem i sa onom pričom od malo pre, prosto, to su pesme koje nikada ne bih prebacio kada bi naišla na radio stanici. Tako da trudim se i da te pesme i interpretiram i da prosto pevam to sa publikom. A i publika te pesme voli. Da, to je činjenica zaista. I uvek se to iznova pokazuje i dokazuje. Da. Na Pirotu asocira jedan doček nove godine, a nova godina je vreme praznika, vreme darivanja i vreme negde veselja. Tako da, kako sada ti posmatraš te praznične novogodišnje dane? Pa ja se uvek radujem tim praznicima iz razloga zato što onda porodica bude u najvećem okupu u kojem može da bude u tom trenutku i prosto, eto, provedemo neko kvalitetno i lepo vreme gde se ispričamo lepo u jednoj lepoj atmosferi, lepom druženju i prosto, da, osvrnemo se i na neke prošle dane, pa prokomentarišemo naravno kako vreme brzo prolazi, šta se promenilo tada do sada, šta nas očekuje u budućnosti, tako da, uvijek se radujem ovim praznicima, naravno i božićnim i vaskršnjim praznicima. Da. Vratimo se negde u vreme tih praznika, onim pravim suštinskim društvenim vrednostima. Videli smo u jednom serijalu da odlično i kuvaš. Šta spremaš za novu godinu, recimo? Mislim da neću imati vremena da spremam ništa za novu godinu, da, ali u svakom slučaju, mislim da ću samo da lepo odmorim. Da. Mislim da ću lepo da odmorim, a i kako da kažem, stvarno, ovo je bio jedan period gde smo zaista imali svi bogatu trpezu, tako da možda ne bi bilo loše ući u novu godinu malo skromnije što se tiče hrane. Ali kada zatreba, možeš da... Apsolutno, naravno, da. Svakako zimi, pretpostavljam da svi vole malo jaču hranu, tako da, zato i Pirot pravo mesto. Da. Ali oprezno sa hranom tokom praznika, evo, savjet od jednog pevača. Dušane, šta je ono na čemu trenutno radiš? Šta možemo novo da očekujemo od tebe u narednim mesecima, početkom naredne godine već? Da, pa eto ono što mogu da kažem i što je stvarno došlo konačno na red jeste da sam sa mojim saradnicima krenuo da radim na novim pesmama u studiju, tako da nadam se da ću u prvoj polovini naredne godine uspeti da izbacim jednu novu pesmu. Publika to željno iščekuje, u to ne sumnjam. Šta bi ti poručio Piroćancima za ovu predstavu 2024. godinu? Pa ja bih predložio uvek ono što je možda i suština, a to je da prosto budete zdravi, budete mudri, za sve ostalo ćete se već lako snaći. A pesmom? A pesmom bih svakako uvek rekao da rasterete sve moguće potencijalne probleme koji bi mogli da im se nađu na putu, kao i prepreke. Tako da, pesma uvek treba da postoji svakodnevno. Ako nemate priliku da pevate ili ako ne znate da pevate, uvek postoji neko ko zna. Tako da, pretpostavljam da ima fenomenalnih lokalnih muzičara u Pirotu koji će vas sigurno usrećiti. Da, ima svakako. Hvala ti mnogo na ovom razgovoru i vidimo se pa što pre. Eto, neka bude naredni povod promocija tvojih novih pesma. Eto, daj Bože. Hvala najljepše na pozivu. Prijetno.